I dobrodošli u Gaming Agents, no no sam vidite pulin je server, zato sam ja odlučio da snimamo Runners protiv Zentornos danas u GTA 5 i vidite vi ovo samo koliki lag. Ko će prvi trčat? Oni dakle prvi trče, mi smo prvi u Zentornovima. Zentornovima, wow. Dakle oni su prvi koji će biti žrtve, da. A mi ćemo prvi ih destrojati. Bum! Brum, brum, ajde, ajde! Sam si se vidite ovo već. Euforija već jedna velika. Oj, više ne želi. Oj, to je već krenuo! I on je tu. Jedan smo ubili. Vidite, dosta ih je krenuo čak. Ok, dakle dosta ih je krenulo. Jedan je naš umro, wow. Kako ti možeš umrijeti? Ne, promašio sam ga. Ovo je bilo blizu, iskreno. 100% ima koji trče u kucu srce, ali sada je malo i njima lakše čak, pošto ono, ima ih više, pa ono, ako neko umre, imaju druge da im pomognu. Za sada su, ja mislim, svi u igri, niko ja mislim nije lepo da su još. I skoro, jao, smo ga pogodili. Moji ih pogodili. Sada ovi tu bježu unutra. Ne. Sad mi se zeznuo. Mogu, ovi mogu čak i do kraja. Kako mi se? Još ih je troje ostalo. To sam mislila mogu i ovako. Nema, što je radio? Okej. Možda ih nije čak. Prvo. Da, više ih nisam. Da, sad ih je dvoje. Dobre, sad ih je dvoje, jedan je pao. I ovaj tu je jedan dijeli mjesto, vidite kako su dobri fondovi. Ja mislim da je za sad još niko nije leto. Imamo jednog 245. levela i jednog ovog kud manjeg. Evo se ono kudimo. Nadam se da će neko pasti na tu poru. Znači ako ne znam te je moguće, ja mislim čak doći do ovog drva. O, ko? O, vrha je. Nije, još! Još je živ. Okej, dakle sad im je samo jedan ostao. To pao je! Dakle imali smo u ovoj rundi jedan kill i već su neki izašli. Jedan zašao 30 maksimalno ih je. Ja bi ostao ovdje. Wow. Ali stvarno. I ljudi, evo nas u drugoj rundi. Runnera protiv Rezentorna Z. Umjesto S stavio Z. Ok, dakle idemo, sad smo, ok, sad je ovo malo opasno zato što i sada ja neću ići u prvi, malo ću pričekat da ovi tu ostali idu, pa onda kada su iskoristili, imam, ne, nisam pogledala svoje organove, o, o,
danas u trećoj rundi za danas. Danas opet, čuj, danas smo opet Zentornovi. To sam htio reći. U ovoj rundi smo opet, u ovoj rundi opet imamo Zentornoe. I ovi tu opet bježe runneri. Vidi nas, vidi nas. Ajmo plus, će se prepoći. Pa ne moš naći sretnijeg čovjeka na YouTube-u od mene. Još copyright između mene. Ok. Tu sam sad ne znam zašto. Mislim sam da će ovdje tu ići dalje. O daj, nemoj. Moram ići malo dalje da uzmem bolji zalet. Koliko je njih? Njih je još dosta, ja mislim. Mislim da će ovi ipak doći, ovi su, iskreno ljudi, ovi su puno bolji runneri, a ima ih više, tako da ono, to nije malo fair, ali dobro. Ako će oni već tako, vrlovski, mislim da, vidi ovo, vidi ovo. Ne, kako mi je zbjegao my story? Kako mi je majstorski izgleda. I ovo je pao, ja? Ne, nije pao. Ja, ovo je tu se nije sklonište. Tamo, tamo, na ono, na ono. Dobro, on je mrtav. Sad idemo svi na ovog. Ne, tu ga mislim gurno sad, da ne, da ne dođe. To! To, to, ovaj je uzu tank. Poor on winner! Ovo je bilo jedva, oni su puno bolji runner, iskreno. Nego što smo mi. I evo nas ljudi u četvrtoj rundi za danas. Dakle, sad smo opet mi runneri. Wiii! To je najgluplja stvar ikad da radi. Ok, barem sam pokupio sad flare gun, možda mi to donesi koju sreću. Ok, ovog puta nisam izgubio health. Vidiš da ih je sad malo nešto. Idemo! Dobre. Watch out. Trči, trči, run, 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 run. Run. Okay, do sada nam dobro ide čak. Trči, trči. Ok, ok, sad. Ne, baš! Ajde, ajde, puno bolja runda nego ona pretprošla. Kad smo mi bili, a mi se vidimo u petoj rundi. Ok, evo nas ljudi u petoj rundi za danas. Dakle, sad smo mi opet u Zentornou. Njih ja mislim sad manje, njih je sad koliko, vidi koliko mi je. Već mi se grebao za njih. Ajde, skačite mi se grebao. Zašto sam ja ovo napravio? Ok, ovo će biti lagano. Thank you.
Znači, to je samo preostalo. Ne, što to. Ne, kako mi je to? Da, ajde, šta se zabija, šta sam ja mogu nešto činiti? Za razliku od tebe, ti se samo zabijaš. Ne, nije! Ne! Kako sam ovo mogu pro... Pobjeda, round winner, već! Sad ćemo dobiti manje para, to mi je glupo. Ćemo dobiti samo 3000. Ok, idemo. What the... Prošli smo kroz čovjeka. Ok, dakle, idemo. Ne! Oh my god, ko je ovo sreća? Bila. Idemo, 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 brzo. Pa jedan, ja mislim AFK. Ako ne znate što to znači, to je za, kao da je za legend, da sam uničio. I evo nas u sedmoj, ujednoj i posljednjoj rundi za danas. Dakle, sad smo opet mi u Zen turnovima. Možemo čak i dobiti ovu pobjedu. Dobiti ovu pobjedu. Dobiti ovaj meč i dobiti dosta para. Ja u džepu imam 25.000, toliko sam ja za sad razredan. Nego 10. Lupite like i dobit ćete iPhone 10. Dakle, stvorit će vam se... Ne znam ja kako, ali provjereno je. Samo lupite taj like i dobit ćete ga. I tako se možete rugati svoj... Da, zašto sam ja tu dobijena, mogu se tu. U šta je ovo se bilo? Ok, ovo je mi pao. Da, ovo se neće pogodit. I on je jedini ostav. Evo tu je između pobjede Zentorske ili, ili će ovaj pobjedit rundu pa će, ja mislim oni dobit. Sad ćemo to mi dobit, sad Zentorno ima i mi ćemo dobit pare. Sad ćemo vidjeti. Jackie Chan. Ajde, požuri. Ovo je pokušao zapis. Da, i ovo je pokušao zapis. Ali ja neću pokušati jer može onda i proći. Ali ja to ne želim. Wow. Šta se ovo dobro, gotovo je. Ljudi, pobjeda je meč. U meču imamo i pobjednike, a to smo mi. I dakle ljudi, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite taj like. Naravno, subscribeujte se i ako želite iPhone 10, zapamtite, lajkujte i možete se tako zezati s prijateljima. A dok vi to radite, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada imate veliki, veliki pozdrav!